današnja tema je upad Rose u srpske delove na Kosovu i Metohiji. Hoću da kažem da osuđujem to što su ušli Rosu, kosovska policija, u naselje gde su Srbi sa svojim oklopnim transporterima i puno naoružanje, tako da osuđujem njihov upad, i uhapsili su ljude nedužne, zastrašuju Srbe. Ja sam protiv nasilja. To što radi ta vlada Kosova sa Tačijem, oni hoće da unište Srbe i da oteraju sve Srbe sa Kosova i Metohije. Mrze Srbe, vekovna ognjišta su srpska, i oni hoće da oteraju Srbe. I ovo što je upao Rosa u kosovska policija, što je upala, to je katastrofa. Ne bi volao da dođe do rata, jer ne isplati se. Samo mir treba da bude i da se ljudi vole. Oni hoće samo da nam uzmu ono, to malo što imamo. Ne voli nas, ono, Šiptari nas ne vole. Hoće da nas, ono, otereju sa Kosova. Kosovo je srpsko. A time što je kosovska policija Rosu upala u nedozvoljeno tamo gde su Srbi, srpsko područje, onda su prekršili tu rezoluciju. I to što su uhapsili ljude nedužne, stvarno sam zgrožen. Užas. Nemam reči. Ja sam baš pratio na televiziji to sve, da vidim šta će da bude. Ovo nije kraj njihovih napada. Oni će na svake načine da sad se povukli, ali ponovo će, ono, na sve načine da izazovu Beograd, da Beograd reaguje ono kako ne treba, da bi oni mogli da rade kako hoće. Znači, moraju ovi naši dobru strategiju da imaju u toj borbi. Ovo ti je strategija psihološka. Ko je jači, ono, ko je strpljiviji. Oni su samo ušli da bi izazvali paniku među narodom. Sve to da rade, sve dok mi ne priznamo Kosovo i Metohiju. Ali mi nećemo da priznamo Kosovo i Metohiju kao sastavni deo nezavisnog, da priznamo nezavisnost Kosova. Mi to nećemo da priznamo, tako da nikad neće biti nezavisno. Tako da... Kosovo je naše. Bilo i bit će.
Pozdrav za sve Srbe na Kosovu i Metohiji. Držite se, junaci.